Hvala vam najlepše. Ja jesam dugo učestvujem u radu ove komisije i kada sam bila odbornik i sada unazad godinu dana od kako sam predsednik Skupštine grada, prosto se nametnulo tako da ja budem ta osoba i uglavnom što se tiče rodne ravnopravnosti. Ujedno sam i rukovoditelj ženske odborničke mreže, ima tu puno dodirnih tačaka, tako da svakako da će i meni biti lakša pretpostavljam i vama, da to bude opet neko ko može više da se posveti ovoj problematici, zato što svi vi uglavnom imate svoje poslove, a ovde stvarno treba neko ko će biti u toku i spratiti sve. Ja vam se zahvaljujem i nadam se da ću opravdati vaše poverenje.